Promitovan! Nezaustavljivim! Ti! Vraćaj se ovamo! Hej, ne! Otvaraj, otvaraj! Illumination predstavlja. Gospodo, pozvali su da se vratim iz penzije protiv Maksima Lezlog. Šta je sad? Nestaje nam goriva. Uvek nešto fali. Toliko da ne mogu da se fokusiram samo na slabu. Ubaci karticu i brzo je izvuci. Kartica nije očitana. Da! Jesi li je izvukao brzo? Da, baš brzo. Neki od vas se pitaju zašto ste ovde. Imamo li dobrovoljce? Svaka čast, gospodo. Vi ćete prvi da isprobate naš super serum. Napravljen je da vas pretvori u elitne agente sa moćima ili ćete eksplodirati. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je da predstavim Mega Malce! Grozan ja, 4. Izvolim, Britney. Ne mogu da kažem da se zovem Britney. To bi bila laž. Što ne budeš više kao tvoja sestra Edi? Ona neprestano laže. Ne lažem. Vidiš, upravo je slagala. Prelepo, dodao bih. Uskoro.